bi snap da te ne bi prebio. Evo. Slika šalje mene. Da ti ne bi došao avionom tamo. Da se troše taj. A dok se nam dvoje? Aj? Aj? Šta? A? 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 Ja si sve svi mitra i sve nas tog sada, bez tog sada pokao. Ajde. Ja sam i svenski Mitrović da studiram u Novom Sadu, a trenutno sam u Austriji, na studentskoj razmeni. A što biraš? Hemi. Što? Kakva reakcija? A, mislim sam ću dobiti to rak. Ne. Evo, mislim ti. Aj, jebik. Ti uzo prenda. Bukla, ono, otimo iz usta. Otima iz usta. Nema za lebava. Nema. Igra se tenkčine. E, Milice, ja zavisim od tebe, ako upaleš lepo ult, mi dobijamo ovaj fight, samo da znaš. I čak. A, znači gubim, šta? Nadam se da ne. Ja ću ulti da potrešim, samo vidi damage, šta je. Još imam i Chromo za ovaj skin. Zašto mi je, brate, znači Yu-Gi-Oh na ovom glupom TikToku, brate, šta je ovo, brate? Zato što je čovjek koji je napravi to umro pre par dana i onda svi ajde postavljaju zbog toga. Kad rodiš dete muškarcu, duže... Umro u 60. godini čovjek. Koliko Kenja, brate, ova voditeljka je ovaj na Jeremiću, brate, Kenja mi se kad i čujem, brate. Užasno. O čemu pričate uopšte? Pa Kličko nervira se što mu izlazi Yu-Gi-Oh na TikToku, a ja mu kažem... Ma ne, pred Jovana Jeremić mi izlazi, kakav je Yu-Gi-Oh? Eko si Yu-Gi-Oh. Ono, debil. A Yu-Gi-Oh sam premoto, ali opet Jovana Jeremić iz dva puta zašto. Ma, ona mi nikad ne izlazi i hvala Bogu. Ne bi tukao ni jednu osobu, ali nju bi ubio dobro. Ja bih tukao sramotku dok su nju sere, brate. Sve bi, sve takve bi ih tukao i celu onu grupu iz parova bi tukao, znači ono, to se boli. Ne, a što mi, što i daju ovakve ideje da si igra APZ? Ti šta kažeš, živiš u Austriji? Trenutno sam tu dva mjeseca. Ja mogu neki papire srede nešto. Šta, Mare, kakav APZ? Sad, e sad. Vidjet ćemo, ćemo sredimo nešto, no breš. Što bi rekao, moj drug, ne može da bude toliko ruza koliko možemo dare papire. To, to. Dobro, očekujem razgovorenje, ali okej. Čas. A, kjena mafa k. A, sve. Usti me, hvala. A, verovatno će da si igra na Sunfash. Splav vodeni, jo, treba se u teretanu ići. Ali imaš dvojno državljanstvo ili kao ono? Ma da, došao sam samo na razmenu ovdje dva mjeseca i to je to. Ništa, ba te propade plan. Ništa, vrat, ne ženiš me, to je to. Ili što god. Mislim, to sam kao za papira, možeš se udaš o ženi, što god. Ne znam, prvo morate vidim, pa onda da ocenim mi. Ali ne planem se ženi pred 28. Jel, Mare, što si rekao, kakav APZ? Ma nije Z, Zeri. Pa sad imaš. A Zeri? Pa može APZ-it, nije loš. Sve još ne si devica u horosko. Skorpio lav. Užas. Šta si ti? Devic. Fuj. Velac. Užas. Još gore. Šta je gore, bre? Pemi ti sunce. Spravo. Što je malo gore od muške škorpije? Ženska škorpija. Devica. A, ne, alo. Ženski lav možda. Kaže mu Nikola. A si je rešio, vred. Iskreno žensko škorpije ima gore od muški škorpije. A nije, samo ženski laboj. Znaš što najgore, ženski ovan, bret. To si treba. Ili blizanac, ne zahlapa, bret. Jarac. Pa se tako možemo. Jeste koza, Filipe, bret. Dobro. Ja sam ti rekao. To je ti sestra Jarac? Ne. To je ti ima iskustva. Znaš ko je Jarac, Mic? Jarac kažeš, znaš ono. Mić. Naš Milan? Da. Ajoj. Je, znaš li to? Ne, nema ništa gore od muške vodale, dobro se sad potrati. Jel? Absolutno. Ja. Je,
jebote, znate za jarac kažeš? To što ti imaš loše iskustvo, Milice, to je druga stvar. Bukvalo, svaka muška vodolija je ista. Ako nije tako ispravim. Ajde, priđite na taj kamenčić. Ti opet padaš na to ispriđa, vole. Šta? Priđi na kamenčić. Ništa. Gledaj ovo što nagađa sekira. Rasčao da se plešao. Umro je peder. Ne, ja ću umreti, ovo nisi znaš šta radi. Druže, samo da dobijem ulti. Pa kad ti satram sve u njih, vred. Ovo je zvuče jako čudno, ovo. Šta da ga satremo? Jo, kad budem ušao, brat. Prestanite, molim vas. Bebe. Tako duboko. Nemo da mi jebeš, brate, šta je? Duboko, mare, samo duboko. Ne znam, ja sam gledan iskoro. Najdublji. Ja, moram ovdje da umrem da bi još ovdje. Kakav nam je ovo session sad, znači, gdje ima... Ne, ja čekam da ovo izađe na YouTube, ovo čak. Oću. Jo, ne daj Bože. Samo tako. Ja te ovaj konfiler po svaki vid, ovaj će im biti posebno drago. Ja sam odradio svoje. Ne, baci mi! Ja ne mogu da ga stignem, bro. Ja sam odradio svoje, ja stvarno ne mogu ništa više. Hvala i ja i sebe, bravo. Odlično. Jesam ih sve pobili? Jesam. Jesam. Ja da umrem, ljudi. Bye bye. Ima heal ovdje ako neko žele. Gdje gledam Mundo mu bi. Oj, ne valja. Jovi. Filipe. Ajmo na free server, već. Ne. Jo, mora za mene poziciju nogu, bre. Ja isto, ja sam skučala. Normalno kad ti stoji iza monitora, ti stoji noga. Milica ima sliku, bukvalno mi stoji iza monitora. E sad mi leva stoji iza monitora. Mislim sam vas lijepo snapati. Pa nije, rekao sam samo da mi stoji iza monitora. Pa znam. Ali sam mislim sam... Pa rekao bi ti da sam posao još nekom, da? Dobro. Ne, ne, ne veruješ, ja ne mogu da verujem. Nije da ti ne... E, dobro, ne. Ne. Ovoj. Sto lijepo podijeti. Žene. Ha, kaže muški lav, bukval. Nije lav škorpija, evo ti isto... A dobro, ili gore, to neće da spominje. Znaš koja je dupla škorpija, muška, veliko, bukvalo... Ti nam ko se ne može razgovarati, bukvalo što ne... Ja sam škorpija lav, brad. Užas. Če gledaj. Oborim ima device, šta ću biti? Družiš na hvala i ženskim devicama, preuredno. Što ne hvali, brad? O, pavrušćene. A šta je ne hvali? Čemu vi nastaviti? Bukvalo. Jebola skoroskop. Bukvalo prvi put čujem neku hejtu žensku devicu. Isto kao zovem Mijele, Dobrica, duša. Gdje su najgore, brate, veruj mi. Kao Dobrice, da li se poti tra kurac, brate? Pa da rovore, joj, da. Aha, vidiš, i poslije. A smije se, kao, znaš, znaš, kao... Ne znam, ja viš, ne, ja sam... Sorry, op! Kurčina, brate. Važi, važi. Ja sam bicikl. Najgore, te podmukle, brate. Realno. Ajvaj. Aj, džubre. Ko nađe ovaj klip nasumično na internetu? To kurca, brate. To kurca, još. Neka mu je sa srećom. Neka mu je sa srećom. To je. Ugedi ga za nogu! To prije. Kniza guzu! Bravo, bravo. Stani. Moj. Vidio vam iz porta, sve pa. Ali malo sud. Malo tvoj, malo moj. Malo moj. A malo je imao. A daj, što niste prišli na stubić? Gle, ovo si flasho. Uvrti. Dobro je, Sarah. Al, dobro, vodim. Što mi htio mi već? Ajde, ajde, ubi me. A čekam da ubiju mene, da tam, ne da. Eto ga. Mondo po sedu. Koliko beš ima ovih elemenata? 118? Yes. A dobro, nisam se borio, brk. Ne, laš nešto, to je vidio. Dosta. Kako? Dosta, rep.
Dobra. Koga je dosta? Evo što. To. Ovo, ja pričao s Felipom i ostavim nešto hvali, vam tamo što znam kao Matrix Horizon, ako koji je trivialni naziv, zato kažem šta je to. Ja pokušam im se da objasni što to znači. Imam kao nema pa rekao kuhinska sol, imam kao aaaa. Ja rekao, Guten Morgen. Dođi vam. Ja sam odradio sve. Ide već za plavi kamen. Plavi kamen, bakar su opa pepe. Natrium, 2 supa, penta, hidrat, nešto, pička na tebe. Ne, bakar su opa penta, hidrat. Znam da neki djavo vrde. Kog ti to znaš? Pa ja sam dosta vrde. Znači. To zna ili oni koji učio ili narkoman. Ima toga, vrat. Ja sam naručio hemiju, ali sam ono zapostavimo. A dobra. Znači, koji će mi kurac to život u vrat? Ja da mučim nešto tamo, nešto lijepove. Jedno sam kući pomišao aplomidijsku foliju i s onog kiselilom potišao svu pičku materiju. Rekao, neću više. Ojko, moj brat. Moj brat pravi dijamant u tom zivaču. Ali dug, da ne odumlju nikad. Dijamant u tom zivaču. Da. Ako mogu da skinemo ovo sranje, a da ne umrem. Da? Aj povuci se ovdje kad ti kažem sad, kad se oni budu grupisali ovdje, kad ja budem letio s ultom, ti ultaš. Wow, okej. A najče je fora kad palijem onu magnezijsku foliju, bre. To lako samo, nemoj žuriš nikom. Može. Ajde. Može. Uff. Daj me nešto. Aj jebih. O, mali gađu svim sekirama. A sam nas nabili u čošak ovdje. Da, nas nabili, čekaj dobi multi, pa ću njemu da nabim sine, samo da... Hvala, isto. Ja, ti imaš ulti što ti isto. Pa sad sam dobio... Mama! ...brate, tamo. Filip ima 5 helta, brate, ono. Hvala. Samo dobim grudicu, brate, ulazim, znači upadam kobelić u murat. Ape damage je najveći tamo. Aj, skirik u kojih. Ne mogu da im priđe. Ova je šina. Nisam dobio platin. Uzet će oni ovaj kuret, makar im to bilo poslije. Ma jebo se, imate se. To, on me pogodi sa sekirom iz pičke lepe materine. Da, mi sam, to je to. Ljubim te u ruke, bre. Ja tebe. Lepo isprati. Mislim, ne. Ja sam lijepo ispratila džobeka, ne mogu ništa da uradim, to što nema health, ne mogu se približiti, druga stvar nema. Nisi trebala da ideš ovo, krake, sorry. Možeš sada uzim? Možeš, ideš PDA, možeš. Ide se, ide kriti lagano. Gledaj ovo. Pajsa, gori u paku još. Ćuo, izbjegao mi grudnicu. To, savi mi kičmu, gledaj koliko mu skinuo, gledaj. Pokojame, pogodi ono sekiram. Ovo grada doleti do opte i ne znam ti se kje. Satar. Čuvaj bože, brate. Satar. To je satar. Seče me na komade. Satar tatar. Ja. To. Evo imaju seraf. Ajde sačekajte ovo. Moguće da samo mene gađa svojim multom ili ima nekog druge. Gađa mi sporček, liko ko low health pred tim. Nisam je zanimljivo. Evo, ovaj li, navrat za mene. Evo, ne. Gađa ga Filipa, gledaj koliko je, sine, ne možda ga promašiš, brzke. Hitbox ogroman. Hvala Bogu što sam ulto. Vidi ga, Kenema da hvala, brate. A se napalilo? Jebi ga, Mari, uzao sam ti pentu, jedino to je problem. Uff, nije mi dobro, brate. Nešto se dešava mom tijelu, jao. Ao, se napalila, baš se napalila. Minioni jebeni. Ne vezmo, pa morao sam da umrem, brate, šta da radim. Ja si imala heal, kako sam glupao. Ništa, čekam papire za koji dan. Sljedeći nivo mogu da ti napravim item, Mare. A? Možeš, čekam papire za koji dan. Možeš. Da li vama na 13. tebi mogu ili? Čekam, ti gledaju što je mi sigurno ćeš da radim. Ne, na 13. sebi ja prijedujem, da, izvini. Sebi bi na 13. a tebi sve posle. Da. Ne, nemoj da mi jebeš, vrati, dobro. Drone što leti tamo. Čekajte, 10 sekundi imam ulti.
Pa bih ja, leću oni. Vidiš, ne, bukvalo im ne bilam damage, ne, nemo ovaj lik mi se nazvala tu. Pa kad ima milion healtha, sve mu jebem. Bukvalo, ne, ne, nemoš ništa. Džoba magic resist kad me napune. Bravo, bravo, Marko. Bravo! Odlično. Odlično. Bravo, mačko moja. Ljubim ja. Ljubi brat, uprlja vrat. Bukvalo još pol healtha. Mamo mi, brate, ja još imam zoni, ja nisam iskoristio ni dump. Još ako bi Kennen ulta u fajtu, u Kennen bre, ova, Kale. Ovo je, ima jedno pitanje. Pite. Zavljala Angie. Jo, ne pričam s tom osobom već. Ne, mi smo nas ogledali, ali niko se nikad s njim više ne čuo. Zato i ti. To? To bi, brate. Od ne znam, dobi. Nemam pojente da pričaju s njom, vidiš. Ajde k... Ne, ne mogu ovako, likuš ono... Ne znam, stvari, ne mogu da ne zovem likuša. Pa da, rao. A šta se desilo sad? A, pa ništa se nije desilo, nego kažem ono. Nije, nego samo mi bilo čudo, zato što ono baš... Pre onako nekad uđe priča. Čofi, možeš, u stvari mejcu kad imaš ovu? 20. Skinite mundu ovoj. Joj, sve po meni. A dobro je real, imam krake, možda mogu nešto da uradim. Ja ne mogu više ništa da bi. Ovo boli. To mi sporčan mačko. Sabije. Ja bi se plašao. A ne može, ovaj brat te baca ove sekire i jepem ga usta. Samo pomozi ti, Čof. Nema njemu pomoći, brat, on umro. To je to, uvijek ima ult, pasi. Evo, Kyle, nešto. Pasi. Samo ću ovo. Kako je to klik, čuo sam kako klik. Tako, znaš. I neka si čuo, treba svi da čuju. Ovo je lik opet full kjaka, ja ne mogu, ja ne mogu. Brate, šta je s ovim likom, brate, nam balet. Evo mene. O, je lik. Bih ja nešto uradio, ali opazio ne mane, ne mogu ništa. Hvala. To je Johnny, recim. Johnny je rekao ko tu vriješ, ko tiče. O, okej, ja se hira. Riđi. Ja multi za 3. Ajde, kill, mrtva, upaću ono... Čekaj, pa ne znam da nam nikoga ikada upala do sad. Samo pogodim grudvicu i ulećem opet. A šta im sam pula helta, nema pula helta. Nemojte napred, nemojte napred, idne pustiti. Razum, žbun. Koliki cooldown bio posljednji koji umro? Ajde kao. 30 i nešto sekundi. Ja mog 20. Gledao Serafin u strna vreta, aj baciš neki kurac na mene. Ej jo. Aj dubi me, to. Dobar, flash. Jebik. Alo. To, kill. Nemoj njega da ubijaš, brate. To, mačko, bravo. A žabe. Mri, mame ti ga nabijem. To ga ne poca turet, brate. Ne znam. Joj, majko, eto, izbili smo. Bukvalno, fontana ne radi ništa. Ja da sam ušla, ono, približim se. To, brate, sve će ispreš. Munda. Bravo, bri. Kako sam doca, a? Udri, jače. Ok, bolje što sam ubrao. Ipak. Jao, do kurca, brat moj. Vrtav se. Gde se liče? Pa nije ga stalo, bolo, jebem li, šta ima ovaj pasiv neki, brate, ljubičasti, ne možete ga staviti. To mu je free štit od stana. Pa su ga reworkali, brate, kad ja nisam igrao ovaj vlog. Ej, jebi da. Ja molim kjel da me ulta, brate, i ona, ništa. Ma druže, dođi.
A što naravno dobije odmah čim... Ovo zašao sam se u facu svima obukvam. Bravo, Kenan mačko. Koji mi sljedeći item? Dream, što igraš? Kupi, ne znam nešto za... Kolektor nisam kupila, bože. Ovaj se nahila, bro. Kjela, ajde. Nema meni bag. Ima. Beš. Bravo, legend. Bolje umri, imaš 10. Bolje umri, Čofi. Šta će radiš tako jadnič? Čofi, umri, sine. Ništa. Nek pomogne tu zaješ i umri. A šta će im pomogne, samo će tu umre zajedno sa mnom. Tamo nek ide, nek umre, brate. Ako baciš sad jedna minjena, možeš... To je to, ubije. Da. Bravo, Čofi. Idi, umri sad. Kupio sam item, dovoljno. Umri, Filipe. Čekaj, tebi da... Da upgradam. Neć. Ne healaj se. Ne healam se, nego ne mogu tebi da upgradam item, što se dešava? Zato što si napravio sebi, imaš cooldown, ne možeš sve da radiš isto. A čekaj, što mi stoji ovo? Ja te umro si. Al stoji mi neki kao iz pasiv da imam. Ja umro. Jel možeš koji put, bro? Šotovali smo, nije ovo, to je dobro. Umreš, brate, i onda da možeš da... Da li spulke ultima, bro. Beži, kaj. Čekaj, nek bejte, ja sam tu, brate, čekam samo grudvicu, pogodim, uff, to kurca. Čekajte 20 sekundi, moram vas, ne smemo. Vidi ga, životinja, ružna. Kupio Warmoth, brate. Ajoj. Sam da ne završam, da se pobijemo još jednom koju uvijek. Anti-heal nam treba sa svima, znači ja ne znam šta ova kill radi. Kako beža čim vidim, što si mi sjebala grudu, kurvo? Vidim ja što mi gubimo, gdje je tebi Nikola Lijandri, jebem li ti seme. Pa čime Lijandri će se znam? Što će ti Lijandri pizdati materina? Šta ti je paske? Pa ne mu treba sve, brate, čak mu treba i anti-heal, buđavi. O! Ne! Dobre. Ljudi, help, molim vas. Bravo. Ubij ga, Filipe! A nemam damage, kako da ga ubijem, ja tanka igram. Marko! Bravo, Marko! Bravo! Još sam umro, to je to. Imam item, what? Uff, dobre. Aj samo izdrži, molim. Nemoj Čofi tank, ne može umrat tako lako, valjda. Al ne može ovaj će dendag je... Brate, debili, glupi! Radi veko, brate, kako došli tamo? Ali ti da je malo upad. Dešovo je, debil. Malo ubogalo nešto meni, brate. Ne, pa ne može da deša, Čofi, ako je on EO, ne može da deša ovdje, na šta je uradio, izgleda da se flashu, debil. Udario je EO ovdje i flashu se sa druge strane. Šta god je uradio, meni to učine najveće. Ja mislim da je zabolo nešto, brate. Ne, bacio je EO ovdje i kada je udario ovdje E, on se flashao s druge strane i ono je izličalo. Ja Ruga sad nije pogodila, što je dobro. A pogodilo je mene, brate, samo što sam izašao iz vas. Ja, okej. Jeben ti dan, jeben ješ. Čekajte mene, eto, polako. A ja ne radim ništa. Evo, ova mora da umrem. Sad ću umrat, krava me. Samo da upacim grudvu nekako pod zadi, brate. Ajde, uzme, sve ti jebe. A drož. Ja sam mrtav. Ne, spasiti seka samo. Miss Fortune deal ogroman damage, samo i Kale, samo ostanite. Filipe, ne napade Filipe, brate, 3 na 5 ste, brate. Nahilat će se Mundo, moraju da krenu da se fajtaju tu. Moraju da dobiju ovaj fajt, ili će biti gotovo. Bravo. Imaš Micu, bravo, imate i njega. Bravo, Milice. Bravo, Micu. Sad možete se ženiti. A što se zavićem? Možeš. Ajde, puš. Kad kupim kolektor, mislim ono... Mislim da imaš kolektor. Pa znam, ali to mi nije bio prvi item, mislim drugi i onda je to bio malo problem. Ma to je to, sad dobijamo, nema šanse izgledamo. A imam jake ultove za fight. Mamicu ti jebem! Al dva gima za redom njega ješao. Čofi, moraš vam i ti napraviti worm. Ne smiješ i ti da umiraš više, vajte to fight, jer sad ko ima tanka pobeđa.
Ajde liče, priđi. Ajde, škinem ulti da je satrem od kurca. Bože. Vormon, da? Gledaj koliko gori. To pićo. Ode neku vašu. Teratno. Ja sam mrtav, ljudi. Da, moguće, bre. Jaoj, mrtva sam, ne. Ili nisam? Nisi, nisi. Dobre. To im ispred. Gde mi viš, brate? Nesta mi kursor mrtvi, brate. Okej. Edo kurs. Ne umirite. Ovo se... Gotovo. Ne, tako funny game. Ne, ne znam evo. Da se ljudi pa da se završe. A ne, veći DPS. Fuck it, tryharder ima ti jebnuli u mate. Opa, tryharder. Ja krenu, Jako dobar game, iskren. Jebike, a pokušao sam, aj. Aj jebike. Ne, ves.